A do kraja nedelje očekujemo novu sednicu kriznog štaba za borbu protiv COVID-19. A govori se da će biti reči o novim merama. Najviše se pominje da bi se te mere odnosile na naše građane koji bi u narednom periodu trebalo da dođu u Srbiju zbog praznika. Da li je tako? Zašto se, uprkos svim upozorenjima, i dalje razgovara o dočeku nove godine u restoranima, kafićima i diskotekama? To su pitanja za doktora Srđu Jankovića, imunologa Dečje klinike u Tiršovoj i člana kriznog štaba. Doktore, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, govorimo o novim merama sada već, pominju se. A da li već možemo da vidimo efekte ovih prethodnih? Još uvek ne, ali očekujemo ih naravno u nekom narednom periodu. Ono što je važno, pre nego što uopšte pomenemo eventualne nove mere, naravno još uvek i rano da njima govorimo jer ništa još nije dogovoreno u tom smislu, to će tek biti razmatrano. Šta bi se još moglo promeniti? Mnogo bitnije je da sada govorimo o starim merama, odnosno o merama na snazi, jer ako ih ne sprovedemo dosledno, ako one ne budu sprovedene do kraja, ni nove nam neće previše pomoći. Stiče se da se ne vidi baš efekat još uvijek tih starih mera o kojima govorimo. Zašto je to tako? Naravno, pa zato što se virus dosta raširio i zato što, naravno, imali smo jedan period kada je bilo intenzivnih kontakata, da ne nabrajam koji su sve faktori uticali da bude dosta uslova za širenje i prenošenje virusa. Na veći broj ljudi došlo je do ubrzanja epidemije, do uzlazne krive i sada je potrebno vreme da se to pre svega stabilizuje, pa tek onda možemo da govorimo o eventualnom poboljšanju. Dakle, rano je o tome govoriti, za sada je cilj da zaustavimo dalje pogoršanje i da se stvari stabilizuju. Kažete da je potrebno vreme da bi se videli efekti mera. Koliko je to vreme prema vašoj proceni? Pa otprilike 10 dana je neki minimum da se bilo koja mera pokaže kroz broj novoobolelih, odnosno broj osoba kod kojih se otkrije virus na dnevnom nivou. Naravno, kada je u pitanju kriva broja onih teže obolelih, onih koji su nažalost na respiratorima ili broja preminulih, potrebno je duže, zato što naravno klinička slika se razvija neko određeno vreme, bolest traje određeno vreme, tako da ta kriva kasni za krivom broja novozaraženih. Ono što je važnije od same statistike, to je da mi vidimo da se mere sprovode. Zato što ukoliko bude bilo kakvih propusta u sprovođenju mera, a ranije znamo da ih je bilo, te mere ostaju onda samo na papiru nam neće pomoći. Kada bi trebalo da bude nova sednica kriznog štaba? Koliko ja znam, zakazana je za sutra. I da li možemo da očekujemo neke nove mere? Šta je predlog medicinskog dela tima? Pa u svakom slučaju još uvek nismo došli do konkretizacije. Tek će biti razmatrano šta je neophodno učiniti. Biće presek stanja urađen pre svega, pa u zavisnosti od toga. I naravno, ostaje da se razmotri i pitanje kontrole ulaženja u zemlju, odnosno kako ćemo nadzirati ulaženje kako eventualno stranih državljana koji posetili Srbiju, mada to nije baš pravi trenutak za to, tako i pre svega naših ljudi koji bi se vratili za praznike. Suštine da nikome ne možemo reći da se ne vraća u svoju zemlju u periodu praznika, ali isto niti nekog možemo to da zabranimo. Ali sa druge strane, potrebna je kontrola da sprečimo da to još više pogorša situaciju, jer znamo da i u drugim zemljama, ne samo kod nas, ovaj virus se ubrzano prenosi i epidemija se još uvek može smatrati veoma, veoma intenzivno. Da li će biti PCR testova, hoće li biti možda karantina? To je jedna od opcija. U ovom trenutku ne mogu da vam kažem za koji ćemo se model odlučiti. Suština je naravno da ono što već imamo, to je epidemiološki nadzor, sigurno ostaje, dakle, ona prijava koju smo uveli još jesenas i praćenje ljudi, praćenje kontakata, ali naravno sada kada je intenzivna epidemija, teže je pratiti svaki kontakt i sasvim je moguće da će biti i drugi predlozi razmotreni, od kojih jedan jeste i testiranje, ali vidjet ćemo šta je izvodljivo. Koliko ljudi očekujete? S obzirom na to, jedan od novinskih naslova, kada smo listali naslove dnevne štampe, pisao je o tome da neće tako veliki broj ljudi doći u našu zemlju zato što se plaše otkaza na svojim poslovima u svojim zemljama. Pa pazite, ako bismo uzeli prošlu godinu kao merilo, ono što se inače dešava u periodu praznika, to su 100.000 ljudi svakako. Ali da li će biti tako ove godine, kada postoji mnogo razloga da se možda i odustane od toga da možda ipak se ne putuje, teško je oceniti kako će se većina ljudi postaviti u toj situaciji. Možda broj neće biti toliko. Mi moramo da budemo spremni za svaku mogućnost. Kao što znamo, praznici jesu period kada ljudi intenzivno putuju uglavnom da vide svoje porodice. I proslava praznika svakako je jedna od značajnijih tema koja je u fokusu. Kažete da bi novu godinu trebalo da dočekamo u krugu najuže porodice, da smanjimo kontakte van domaćinstva. S druge strane, restorani, kafići, različiti drugi ugostiteljski objekti izlaze sa ponudama, prodaju te ponude. Nažalost, nikome se ne može a priori zameriti što se stara o svom poslovanju, ali ja kao lekar pre svega
moram da govorim, u ovom trenutku situacija je takva da zahteva da sve praznike, ne samo Novu godinu, i neću ni jedan posebno praznik apostrofirati, sve praznike koji su, naravno, inače povod za okupljanja, veselja, radost, sada, nažalost, moramo, ukoliko želimo da smanjimo rizik da se ovo dalje pogoršava, mislim da je na mestu da se svi pomirimo, da ih proslavimo u porodičnom krugu, to znači unutar domaćinstva. Kad kažem porodica, ne mislim na rodbinu, mislim na ljude koji žive pod istim krovom, jer svako posećivanje međusobno povećava rizik. Konkretno i kada govorimo i o novoj godini i o broju novo obolelih trenutno, ukoliko se poštuju sadašnje mere, kakva su vaša očekivanja i kakva bi situacija mogla da bude u zemlji do nove godine? Ukoliko bi se sve mere poštovale, sigurno je da već pre nove godine možemo da vidimo određeno poboljšanje, ali sigurno ne takvo da bi opravdalo slavlja nove godine sa masovim okupljanjima. U suštini, u ovom trenutku najbitnije u vezi sa našim merama je da sprečimo svaka okupljanja ljudi, sem onih koje su nasušno potrebne. Dakle, slavlje jeste ljudska potreba i potreba da se proveselimo, da se radujemo. Ali mislim da ta potreba nije važnija i da ne sme biti važnija od potrebe da čuvamo živote i zdravlje ljudi. Da li možemo da kažemo da smo mi, recimo, ove nedelje dostigli takozvani pik ovog talasa? Mislim da ta reč pik, koja je inače, evo sad će profesor Radovanović odmah da kaže da je to loše što nismo pravili na srpski, dakle vrhunac je srpska reč za pik i koristit ćemo je. Mislim da je malo previše oko te reči bilo i polemika i nejasnoća. U suštini, da li možemo govoriti ovde uopšte o jednom vrhuncu ili o nekom zaravnjenju, o visoravni jednoj, da li je to alpski vrh ili je pre kao pešterska visoravan, to ćemo tek da vidimo. Suština je da se ne pogoršava dalje, da zaustavimo, zaustavljen je već eksponencijalni rast, više nije eksponencijalan, to možemo da kažemo, ali poboljšanje je nešto što tek treba da vidimo. Dakle, rano je govoriti o tome i neodgovorno je govoriti u ovom trenutku o poboljšanju, zato što kad bismo sada rekli da situacija može da se poboljša, a da ne sprovedemo sve ovo, mi bismo praktično sami sebi skočili u usta i sabotirali bismo naše napore. Ne mislim samo na krizni štab, na sve zajedno. Nema poboljšanja ako svi ne uradimo ono što moramo da uradimo, makar to bilo i bolno, a to je znači maske, distanca i ne okupljati se. S obzirom na to da sad imamo znatno veći broj zaraženih nego u prethodnim talasima, da li će i pad te krive biti znatno sporiji? Pa ja naravno znam da je poređenje epidemije sa požarom možda već previše rabljeno, ali to je najpribližnije poređenje da ljudi shvate. Epidemija nije tako očigledna kao požar, osim možda epidemiolog u lekaru, nije svakome tako vidljiva dinamika epidemije kao požara. Požara smo svi videli. Dakle, eto, zamislite o požar. Pa kad se razgori veliki deo grada, šta mislite, da li je potrebno isto vreme da se on stavi pod kontrolu i ugasi kao kada gori jedna kuća? Dakle, svakako će biti potrebno mnogo više vremena, strpljenje i... Naravno. E sad, druga je stvar što su neki, kada je goreva jedna zavesa, govorili zašto vatrogasce zovete kad samo gori zavesa. Zato što može da se razgori ceo grad i eto, vidite. Problem je što su sada inficirane čitave porodice, inspekcije pojačavaju kontrolu u poštovanju mera. Da li mogu da obuhvate baš sve? To je naravno dobro pitanje i pitanje za ljude na terenu. I ja apelujem na sve koji su naravno nadležni da učine sve u granicama svojih mogućnosti, što siguran sam velika većina i čini. Bitno je da budemo svi tu solidarni, dosledni, dakle i državni organi i stručnici koji predlažu mere i svi mi kao građani koji te mere i individualno sprovode i poštuju. Samo ako ne bude nekih rupa u tom odnosu prema prevenciji zaražavanja, mi možemo da se nadamo da ćemo zaustaviti ovu epidemiju, da ćemo imati vrhunac ili visoravan ili šta god. U suprotnom, potencijal za porast još uvek postoji. Mi ne želimo da vidimo da se ovo još pogoršava. Doktore, najlepše vam hvala na razgovoru. Hvala vam.